I pozdrav ljudi, Jacka je ovdje i danas ćemo da igramo ilicu pod imenom Higher Love Game. Kao što vidite, znači ovu ilicu su sigurno svi od vas igrali, ali svi zato što je izašla pre jedno mjesec dana sigurno. I jako je popularna i cilj ove ilice je znači, da pogodite da li znači, imate levo i desnu stranu i sada vam ponuđeni su imena od nečega. Od znači, bilo čega. I sad, da li tu ima više ili manje ovih pretraživanja na mjesečno pretraživanje na Google-u. Tako nešto. Sad sam sigurno failovao ovo što sam rekao, ali nema veze. Nije mi prvi put. I ajde sada da krenemo. Znači, idemo Blacksmith, to je kovač ili Terracotta Warriors. Manje, možda i više. Zašto? Evo vidite ljudi, znači odmah počinjem da se nerviram kad je ovakva igrica. Zato se pazite. I tako. Idemo, Lung Cancer ili Scarface. To je izgleda neki film, ne znam tačno, ali ajde vidimo, HR? Da. Super, eto vidite, pogodio sam. I skor je 1, a high score je 7. I to ću da pokušam da prestignem. Odigrat ćemo jedno 5 puta, zavisi, znači, ako ne uspem prvog puta, onda ćemo da produžimo, ako ne, ništa. I krećemo, Scarface ili električar manje, nema šanse. Tako je, idemo. Omaga. Da li vi ovo vidite? Okej, HR 100%. Da, idemo. HR. Ovo nije normalno. Neću ni da gledam, znači. Superman, više. Tako, isto! I ideš u kurac. Pardon, neću da psujem. South Africa manje. Tako je, bre. Idemo. I skoro nam je 5. Femin manje. Tako je, bre. Čim je ovako stara slika manje. Teeth whitening, izbeljivanje zuba, više. Tako je bre, idemo. I, sad je rizično. Maldivi naravno, znači najviše Maldivi, tako je. Idemo, high score 8, super. Christopher Columbus, manje. Yes, tako je. Idemo, John Cena, više. Više, tako je bre John Cena, hvala ti John Cena, jebem tusta. Electrician, manje. Idemo bre, tako je bre, 11, geocaching, više, molim te, to, 13, roofer, krovar, što popravlja krovovi, manje bre, ajde, yes, 12.000, dobro, deforestation, više, yes, 14, Serena Williams, više, nego šta, tako je. Skor 15, Bank of America, ovo je sad rizično. Manje. Zašto? Teo sam više, pritisnuo sam manje. Ja i moja ruka i miš ne znamo da pritiskamo. Znači, ljudi, ja ću da se ubijem ako sad ovo, znači, dobro, ovaj skor je super. Ušao sam top 10, yes, tako je, fala, tako je. Okej, sad ću da se ubijem, idemo dalje. Druga runda, nove pobjede. Waterpolo, FA Cup, više, yes. Idemo dalje. Angkor Wat, ovo ne znam ni pročitam, manje. Yes, dobro, ne znam ni šta je. Royal Family, manje, znam, 90.000, da, yes. Nestle više. Tako je bre, najbolji sladoledi. Queen Victoria, manje. Yes, manje. Idemo dalje. Sunglasses, više. Što si bre ti stavila na kosu toj? Inglorious Bastards. Ne znam nija. HR.
Ne, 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 ne. Zašto? Što je mrda? A, tapše. Fala, fala. I ti nisi loš. Idemo dalje. I odigrat ću, znači, još ovu, još jednu, zato što... Pa zato što mi se može. Idemo dalje. Mozart je manji, on je milion. Da. Nisam čak ni stigao da pročitam šta je. Code Computer... Nešto. Bell. I lower. O, brate. Pa ja bi se totalno fucking zajebao sad da sam pretisao HR. 880. Zašto mi muda je? Suicide. Okej, okay, ovo je više, ali nije baš ni lepo da toliko pretražuju, znači uopšte nije to lepo. Znate šta je to? Andrea Gassi. Pojma nemam ko su ti. Naravno, znači kad nemam pojma šta je, idemo lower, a kad znam šta je, onda idemo higher. I tako ćemo od sad. Coffee Beans ili Alan Prost, ko si ti, majke ti ga? Pušiš mi kurac! Kurac mi popušiš! Idemo dalje. Zadnja runda. Ne mogu više. Ova igrica me izludela. Osim naravno prva runda. Jo, vidi ga kakav je ružan si be, ti si ko zec. French Bulldog ili Sangria. Šta je bro? Ču ga pijem. HR? Ne, ljudi, to bi bilo to za ovaj klip, znači ova igrica me izludela, pokušat ću da snimim sutra neki drugi klip, a sada, ovaj, znači, to bi bilo to za ovaj klip, ovo, ono, i tako dalje, i subscribeujte, i shareujte, i lajkujte, i ajde, vidimo se bre, ćao bre, u sljedeći.